Skoro četvrt veka od ubistva novinara Slavka Ćuruvije, vlasnika dnevnog Telegrafa i Evropljanina, sva četvorica funkcionera i službenika državne bezbednosti su u kontekstu ovog slučaja slobodni ljudi. Apelacioni sud preosudio u korist okrivljenih i time nam poslao poruku da živimo u državi kontinuiteta. Kada je njen otac ubijen, Jelena Ćuruvija imala 23 godine i bila je studentkinja glume. Danas je pozorišna i televizijska glumica, ali političko ubistvo oca neminovno obeležava sudbinu njegove dece i Jelena je zajedno sa bratom osnovala fondaciju Slavko Ćuruvija, u okviru kog deluje i portal Cezolovka i bori se za slobodu medija i novinara. I dve nedelje od ove konačne presude u slučaju ubistva Slavka Ćuruvije, nalazimo se u prostorijama Fondacije Slavka Ćuruvija i razgovaramo sa Jelenom Ćuruvija, njegovom ćerkom. Jelene, dobar dan i hvala što govorite za N1. Ovo je prvi intervju posle ove, da kažem, konačne presude u kojoj su službenici državne bezbednosti slobodni ljudi od 2. februara. Dobar dan. I sad, počela bih od jednog drugog našeg intervjua, poslednji put kada smo nas dve razgovarale, to je bilo 2019. godine. I tada je doneta prvostepena presuda kojom su ova četvorica slobodnih građana Srbije osuđeni na 100 godina zatvora sveukupno. I tada sam vas pitala gde ste dočekali tu presudu i sećam se da ste mi ispričali da ste sedeli u kolima na parkingu i da vam je neko to javio telefonom i da ste 15 minuta plakali. Da li ste 2. februara plakali? Ne. Nisam plakala. 2. februara se, ja mislim, sve smrzlo u meni, tako da ja mislim da sam još uvek verovatno u tom nekom osjećanju, u stvari stanju, to nije osjećanje. Tako da se onako, mislim da sam doživjela spazam i eto, još uvek sam u tome. Da, i u tom nekom kratkom saopštenju, u dve rečenice ste rekli, presuda je skandalozna, živimo, parafraziram, u državi mraka, nema sam. I sad pitam, da li su to reči aktivistkinje koja se bori za slobodu medija i osnivačice Slavko Ćuruvija fondacije ili reči ćerke? Pa prvi deo je verovatno to, kao neka građanka ove zemlje, ne samo neko koji je osnovao fondaciju i koji se ipak bavi na neki način i slobodom medija. Jer naravno imam i tu svest šta ova presuda znači za sve građane ove zemlje. A drugi deo je ličan. Nema sam. I šta je dominantno? Mislim, koje osjećanje? Pa dominantno je da osjećam se u stvari, osjećam se prevareno, osjećam se glupo čak, osjećam se pobeđeno, poraženo i tužno. Gde u tom odnosu prema toj presudi i konačno i prema tom događaju i tako dalje i prema značaju za ovo društvo i državu i za sve građane i za profesiju konačno, gde završava racionalnost javne ličnosti i osnivačice fonda koje se bori za slobodu medija i počinju emocije ćerke čiji je otac politički ubijen? Mislim da je sve isprepleteno, uopšte ne može da se napravi neka jasna razlika između te dve stvari. Razlog zašto sam i osnovala fondaciju je naravno iz ličnog. Želela sam da sačuvam tatino ime i želela sam da nešto dobro izađe iz njegovog imena, ne da prosto on bude zaboravljen. Naravno, fondacija se bavi važnim stvarima i novinarima i slobodom medija, bezbednost tih novinara, kao što ste rekli. Ali sve to ima i jednog i drugog. Ja sam dosta vremena provodila u tatinoj redakciji i preko njega sam zavolela i novinare i novinarstvo. I nekako ne mogu njega da odvojim nešto privatno i on kao novinar. I on je isto
prosto volao toliko svoju profesiju da je stalno bio novinar i kad je bio kod kuće. Ovaj, u tom smislu ne mogu baš da sad napravim jasnu razliku između te dve stvari, ali svakako osjećanje da nisam uspela, ja i mnogi drugi ljudi koji su se borili da ljudi koji su počinili ovo delo budu i u zatvoru, nismo uspeli i to je nekako osjećanje koje preovladava, koje lično, verovatno, nisam uspela tada da ga sačuvam, nisam 25 godina kasnije uspela da njegove ubice odvedem u zatvor i to je verovatno onako najintimniji osjećaj i privatniji koji imam. A kad kažete niste uspeli da, nisam uspela tada da ga sačuvam, a kako biste mogli da ga sačuvate? Pa naravno, shvatam ja da to nije neko sada realno osjećanje i nije verovatno ni objektivno, ali ja sam tih poslednjih nekoliko meseci bila stalno pored njega i prosto sam prisustvovala i tim suđenjima, prisustvovala sam i tribinama koje je držao po Srbiji, prisustvovala sam privatnim razgovorima njegovim sa kolegama, imala sam ja svoje razgovore sa njim. Opasnost je bila evidentna i ja sam kao mlada devojka u to vreme mislila da ću možda moći da vidim tu opasnost pre njega i da ga nateram da se skloni da ode, ali nisam uspela. A jeste u toj opasnosti nekada razgovarali sa njim? Da li je on sa vama o tome pričao? Da li vas je na neki način pripremao? Naši razgovori su uvek bili neka priprema za moj život dalje i ono što sam ja često od njega čula je moraš da se spremiš, tamo su ajkule, moraš da budeš jaka za te ajkule. To je možda nešto što mi zvoni ovaj, u poslednje vreme u glavi. Kada se to sve dešavalo, nije on, ja mislim, bio svestan da će ići do kraja, kao što ni ja sad nisam mogla da budem svesna da će biti oslobađajuća presuda. Mislim da kao što u njegovom nekako sistemu vrednosti, a i u mom koji mi je preneo, nismo mogli da očekujemo baš ovo što se desilo. Ni on tada, ni ja sada. A da li ste nekada imali osjećaj, da li ste ga na neki način krivili što je podredio idealima i toj svojoj borbi koju je vodio i vas i porodicu i privatni život i možda i bi bio živ da se to nije dogodilo, odnosno da se nije tako ponašao? U početku da, ali moram da priznam to je dosta kratko trajalo. Trebalo mi je vreme da razumem njegove poteze. Trebalo mi je vreme da razumem zašto nije otišao, jer su svi otišli u tom trenutku iz Beograda, svi su se negde sklonili koji su osjećali da su na meti. On nije hteo to da uradi i posle njegove smrti sam poprilično razmišljala o tome zašto se na neki način žrtvovao. On je, mislim, onda naravno kako sam odrastala i shvatala mnoge stvari, shvatila sam i njega, on nije mogao drugačije. A zašto nije mogao? Zato što su njegov posao, on se bavio svojim poslom iz svojih principa. Dakle, to nije bio samo novinarski posao, pa onda nije ni važno da li radim u ovim medijima, u onim medijima. To, mislim, njemu, zato je i osnovao svoje novine, zato što je voleo i profesionalizam i standarde tog profesionalizma i standarde novinarstva i u svemu tome postoji jedan deo, a to je etika i to su neki principi u životu i prosto nije, takav je bio čovek, on nije hteo i nije mogao da ćuti nad situacijom koja se dešava u zemlji u tom trenutku i političkim vođstvom Milošević-Marković.
Tako da je, recimo, Dnevni telegraf i Evropljanin su njemu bili neka platforma gde on može u stvari da iskaže svoje nezadovoljstvo i ako je moguće da pomogne, to je ona njegova rečenica, mi ćemo biti novinari do kraja života i potrudit ćemo se da vi ne budete političari do kraja života, jer je uvideo kuda to ide. Da, i sada da vas vratim u malo još u prošlost, u taj dan kada je on ubijen. Rekli ste mi 2019. kada ste čuli presudu da ste sedeli u automobilu i da su vam javili... Da. 11. aprila, posle pet, gde ste bili 1990? Bila sam kod moje drugarice. Mama me je pozvala i rekla, pucali su u tatu, tad još uvijek nismo znali da li je ubijen ili ne. I otišla sam onda kuću. Među vremenu je moj brat otišao u stan gde je tata živeo i on nas je nazvao i ja sam se javila na telefon i rekao mi je da je ubijen. Onda smo mama i ja otišle takođe u stan. Tamo je bilo puno ljudi. Ne sećam se više ko, ali je bilo kolega iz Dnevnog telegrafa, Evropljanina, bili su njegovi advokati. Sećam se da sam bila besna, da mi je to bilo primarno osjećanje. Bes. Na koga? Bes na državu, možda i bes na njega. I prosto bes. Bio je samo neki jak bes. I tako, kad smo se vraćale kući, u stvari posle svih ovih godina, neke stvari su možda izbledele, ali mi je jasno, jedna situacija koja mi ostaje i dalje sveža je, vraćamo se kući, mama i ja smo u kolima i ja kažem, mama, sve mi prolaze sitnice, neke kroz glavu u smislu razgovori sa njim i to, a mama mi kaže, tebi sitnica, meni krupnice. I to mi je nekako i dalje tužno, kad se iščupa čovek iz nečijeg života na taj način, onda ostaje stvarno nekako velika rupa koja se ne zatrpava šta god da se posle dešava u životu, jel? Život teče, ali ostaje ta rupa u svima nama do kraja naših života. I taj osjećaj, čini mi se, obaveze i odgovornosti i to breme koje vi nekako nosite i vi i vaš brat očigledno, čim ste rešili i da posvetite veliki deo svog života upravo borbi za ono zbog čega je on poginuo, zbog čega je on ubijen, jel? Da, pa to je, da, potpuno ste u pravu, to jeste neki osjećaj odgovornosti moj i znam da... A vas opterećuje taj osjećaj? Pa od kad se desila fondacija, ne. Pre toga sam imala problema zato što nisam znala kako da, jer bio je taj jedan dug period gde se apsolutno ništa nije dešavalo, gde se on pominjao samo na dan ubistva. I to me je opterećivalo, to me je nerviralo, jer sam smatrala i danas smatram da to zašto je on ubijen je važno i mislim da takvi ljudi, ne samo novinari, više ne postoje. Ljudi koji su spremni da budu ubijeni zbog svojih ideala i mislim da je to retkost i nekako imam potrebu da ceo svet zna za Slavka Ćuruviju i za to da je stvarno postojao jedan heroj. To šta je on, kako se on bavio novinarstvom, želela sam da kroz fondaciju probamo i mi nekako da se na taj način bavimo novinarima i budućim novinarima. Tako da kad se fondacija desila i kad je počela sa radom i kad je nekako stekla ugled, što je meni jako važno i među novinarima, onda sam sad sam u redu. Sad sam okej. Da. Sa tim. I sad, da se vratimo sada na sadašnjost, odnosno na ovu situaciju. Rekli ste da niste verovali da će da se dogodi ta presuda. Seća se i 2019. ste imali nadu da će i u drugom stepenu biti potvrđena ta prvostepena i to je bila jedna potpuno drugačija atmosfera. Zašto mislite da se ovo dogodilo?
ima raznih objašnjenja. Dakle, ista vlast, Vučić bio tada na vlasti, sada je na vlasti, služba i tako dalje. Šta vi sebi kažete? Zašto se to dogodilo? Zašto je ovakva presuda? Zašto je ovo ovako? Zašto nije rešeno? Po mom mišljenju, ljudi koji su tada radili u službi baš na likvidaciji političkih suparnika porodice Milošević, koji su ta dela sprovodili, mislim da su oni i dalje vrlo aktivni. Koliko ih ima, da li je to jedan čovek ili ih je više, to sad naravno ne znam, ne znam ni koji su to ljudi, jel? Ali imam utisak da su oni jači od bilo koga, čak i od institucija, čak i od vlasti, možda čak i od samog Vučića, ali da su oni doneli ovu presudu. I moje pitanje jeste ko je nalogodavac ove presude. Znamo ko su nalogodavci tatinog ubistva, ali ko su ljudi koji su nalogodavci ove presude? I sad, kada ste rekli osjećam se glupo, osjećam se poraženo, to je vaše lično osjećanje, ali koliko sam razumela i reakcije i novinarske zajednice i jako mnogo sveta, vrlo slično osjećam. Sad, šta iza tog poraza? Šta ostaje posle tog poraza? Pepeo. Mislim da ostaje pepeo. Jer nisam poražena samo ja, poraženo je sudstvo, poraženo je to tužilaštvo, poražen je, novinari su poraženi, poraženo je građanstvo i na kraju sam ja poražena. Ali mislim zaista da smo spaljeni, da je ostao pepeo. To je moje onako najličnije osjećanje. Da. Kada smo razgovarale ranije i u javnim vašim u intervjuima kojima ste davali, vi ste govorili o tome da ste očekivali da se ova država na neki način i akteri koji su tada bili 99. na vlasti, da na neki način shvate šta su radili i da se na neki način sa tim suoče. Da li je svih ovih godina ajde da kažem od 2000-ih do od 2012. Da li vas je ikada pozvao bilo ko, naročito iz ove vlasti, naročito kada je reč o ljudima koji su bili tada na vlasti, na primjer predsjednik Vučić ili Dačić ili ne znam, Tomislav Nikolić dok je bio predsjednik, da vas pitaju, da vas pozovu, da vam kažu nešto? Da li ste ikada imali bilo kakav razgovor sa njima? Nisam imala nikakav razgovor, ali opet s druge strane ja razumem zašto taj poziv nije ni došao. Ja sam od početka, sve moje izjave i svi moji nastupi su prilično oštri i vrlo jasan moj stav prema istim tim ljudima, tako da nisam ja nikad ni očekivala da će me bilo ko od njih nazvati i pitati kako sam ili da li može neko nešto da učini za mene. Prosto toliko glupa ili toliko glupo ili naivna nisam. Tako da to mi je razumljivo. Ono što meni nije razumljivo i dan danas je taj prethodni period. Znači od tatinog ubistva pa do trenutka kada Toma Nikolić dolazi na vlast, to je 2012. Dobro. Je li tako? Tad smo imali jednu demokratsku vlast. U tom periodu se ništa nije učinilo za tatu. Moje očekivanje je bilo da će se tada stvar razrešiti, da će se tada ljudi uhapsiti, da će se tada nešto učiniti po tom pitanju. A zašto mislite da se, šta mislite zašto se nije tada učinilo? Ne znam. Ne znam i ne mogu da ulazim u to. Stvarno ne znam. Mislim, razne su pretpostavke, ali prosto činjenica je da se nije ništa uradilo. Uopšte me, kako da vam kažem, ne zanimaju me eventualni izgovori. Imali su druge prioritete ili nisu smeli ni oni da se bave službom ili, mislim, to me zaista ništa ne zanima i prosto nema izgovora. Ali da se vratimo sad na primjer na predsjednika Vučića koji je bio ministar informisanja u to vreme, koji je
imao lični odnos prema Slavku Ćuruviji, u čije vreme je donet taj zakon po kom je urnisan ne samo Dnevni telegraf i Evropljani, nego i drugi mediji. Da li mislite, ili da li ste, ajde ponovo da pitam, da li ste ikada pomislili da bi on mogao da vam se izvini, makar privatno, ako ne javno? Ne. Ne, 90. su bile, po mom mišljenju, jako čiste godine u tom smislu kome pripadaš. Da li si protiv rata i protiv života u Srbiji u to vreme, protiv bombardovanja, i mi smo svi bili na ulici tada, ili si deo te vlasti. Ako si mlad čovek, a Vučić je tad bio prilično mlad čovek, koji si visoko pozicioniran u radikalima, koji stojiš iza Šešelja kada on promoviše rat i govori Srbima uzmite oružje, idite u rat, ja zaista ne očekujem od takve osobe da mnogo godina kasnije se izvini meni ili bilo kome. Znači, moja lična priča u vezi sa njim je to što je uništio mog oca, što je učestvovao u uništavanju mog oca. Ne očekujem da će on to ikada priznati, ne očekujem da će on ikada izjaviti bilo što u vezi sa tim. Primećujem da se nikada ne osvrće na svoju političku aktivnost 90-ih godina. To se vrlo namerno sklanja u neki prošli život koji se možda nikad nije ni desio, jer je sad retorika kao drugačija ili bar uvijena. Tako da ne očekujem to, nemam uopšte tu vrstu iluzije. Ono što sam eventualno mogla da očekujem je da baš zbog tog ličnog njegovog upliva uništenje tog čoveka koji se na kraju završilo ubistvom, uništenje njegovih novina, očekivala sam da će dati sve od sebe da se ovaj slučaj reši. Da li njegovu izjavu o Svetiću se kad tad Slavko Ćuruviji, sad iz ove perspektive, vidite kao politički stav ili kao pretnju? Kao politički stav. Jer mnogi misle drugačije. Znam, da. Ali mislim da je to, mislim da je to retorika jedna koja je užasno opasna i užasno ozbiljna. Ali i koristi se puno. Ako me pitate da li mislim da je Vučić učestvovao u ubistvu mog oca... Ne, ne pitam to, pitam ali, kao pretnju ili... Ali jeste učestvovao u uništenju njega i njegovih novina. Mislim, to je prosto činjenica. Na drugoj strani, on je, znači, to je jedna izjava. Druga izjava koja mi pada na pamet i koja je vrlo zanimljiva je: podneću ostavku ukoliko, sad parafraziram, malo je duža izjava, da će podneti ostavku ukoliko ubice Slavka Ćuruvije ne budu osuđene. E sad, pa i to je isto politički. I to je, šta je to? I to je isto jedna politička izjava, zar ne? Da, pa to pitam, kako da, za to? Da, ja mislim da jeste, jer evo, mislim, ne vidim da podnosi ostavku. I sad treća izjava je da je skandalozno to kakva je presuda, da je to loše po profesiju novinarsku, da je to loše po državu i tako dalje. I ta izjava dolazi u okolnostima u kojima živimo, jel? A to je da su mediji progonjeni, da je opozicija ostrakovana i tako dalje i tako dalje. I sad, kako to sad lično doživljavate? U emisiji, to izgovori u emisiji u kojoj je napao i N1 i United grupu i Guardian i ne znam druge medije. Pa isto, i sve to isto. Mislim, apsolutno ne želim da se bavim njegovim izjavama zato što su sve laži. Ja ne verujem ni u jednu. Ja gledam ono što on radi. On je uništavao medije 99-ih jer je bio 99-er, jer je bio ministar informisanja i on ih sad takođe uništava. Možda su drugi načini, mada i nisu. Tad je bilo isto, su bile presude, bile su tužbe. Sad se na isti način ubijaju mediji, zastrašuju se novinari,
sve manje medija gde ljudi mogu slobodno da rade, tako da stvar je potpuno identična samo 25 godina kasnije. Ali ćemo imati retoriku da ne smemo da ubijamo novinare, da ne smemo da činimo ništa zlo novinarima i da je ova presuda skandalozna. Pa sad je pitanje čemu verujemo tu? I to je pitanje čemu tu verujemo. Apsolutno ne rečima, nego delima. Da. I sad, kada pogledamo čitavu novinarsku zajednicu i kada pogledamo koliko je ljudi bilo na ovom protestu pre neki dan posle ove presude, bilo je dosta malo ljudi. Da li mislite da je i nedostatak te solidarnosti unutar profesije, način na koji su određeni, i to veliki broj određenih novinara i medija, odlučili da napuste rad u skladu sa kodeksom novinara i da se bave suštinski propagandom, da li je možda i to doprinelo tome da je atmosfera takva da je ova presuda došla sada 25 godina kasnije i da je na neki način ta vest već prošla? Da se niko više njome i ne bavi. Mislim da je vest prošla, ali da je osjećanje koje je vest izazvala, mislim da nije prošla i da će ona dugo ostati u novinarima i koji rade u prorežinskim medijima i ovim drugim. Novinari koji nisu došli tada ili uopšte građani koji nisu došli tada na protest, bilo je oko, koliko sam ja shvatila, oko 800 ljudi. Mislim da su ljudi u strahu više nego ranije, jer ovo je zaista jedna strašna poruka koja se poslala, po mom mišljenju, ne samo novinarima, nego svim građanima ove zemlje. To je da zaista možemo da vas uništimo, pa možda i ubijemo, bukvalno da vas više nema i niko za to neće odgovarati. I kad kažete novinari su u strahu, pada mi sada na pamet da i tada, te 99. godine, vladao strah, mislim, i od onoga što se dešavalo sa neba i od onoga što se dešavalo na zemlji. I sećam se kada je bila sahrana da je jako mnogo sveta došlo, to je nekoliko hiljada ljudi koji su prilazili novom groblju i da je ta sahrana bila neki čin pobune. Da. U suštini, u toj atmosferi rata, vanrednog stanja i tako dalje. Kako je vama ostalo u sećanju? Pa upravo tako. Bila sam strašno ponosna na tatu. Sećam se, to mi je bilo osjećanje nekako kad sam videla te ljude koji su došli. Bila sam i sad ponosna, iako je došlo oko 800 ljudi. To su neki ljudi, jel? 800 ljudi nije malo, nije ni mnogo možda, ali svako ko ima hrabrosti da pruži podršku u tom trenutku ili da pokaže svoj stav, u meni budi nadu. Posle tatine sahrane, koja je bila u aprilu, jel, 99. godinu i kusur dana kasnije se desio 5. oktobar. Tako da tatina smrt je stvarno bila onako možda jedna poslednja kap. E sad, žao mi je što možda ova presuda neće biti isto tako poslednja kap. Možda i hoće, ne znam. Možda i hoće? Ma, u problemu sam sa nadom ovih dana, ali ajde, vidjet ćemo. Da. Ceo taj proces koji se vodio za ubistvo je imao i uspone i padove i tako dalje. I sada kada se čita i to saopštenje apelacionog suda, jer mislim da do ovog trenutka sama presuda još nije obelodanjena, nego to saopštenje koje možemo da pogledamo, mislim, sve nekako deluje kao da je čitav proces pokrenut da bi se završio na ovaj način, u suštini, kako se završio. Na drugoj strani, stvari su se pokrenule kada je formirana ta komisija za istraživanje ubistava novinara, koja je pokušala van institucionalno da pokrene stvari i neke su se stvari zaista pokrenule. Ali da li vam iz ove perspektive
da je i ta komisija zapravo poslužila da zamagli stvari, a ne da ih razreši? Mislim, ne znam da li ćemo ikada to saznati. Jer u toj komisiji su bili ljudi koji su stvarno radili svoj posao i njima je dozvoljeno tada da stvarno rade svoj posao. Ovi ljudi jesu uhapšeni. Ovi ljudi jesu dobili presudu koju su dobili, dakle 100 godina zatvora svi zajedno. Tako da nemam utisak da je sve bila magla. Nemam utisak da je sve bilo uzalud. Mislim da je to krenulo jednim putem, međutim, kada se videlo da to je sad ozbiljno, jel? Da se tu dešava neki obrt i da se u ovo veće apelacionog suda stavljaju sudije koji imaju u svojoj biografiji oslobađajuće presude. I da je, imam utisak da je tu na samom kraju se odlučilo da se oslobode ovi ljudi. I zato mislim da se desio nalogodavac ove presude. Da to nije prosto izašlo logično iz celog procesa, nego da je prosto došlo do neke naredbe. A iz kog miljeja je taj nalogodavac? Gde ga smeštate u svojoj glavi? Kao što sam rekla u izjavi, mislim da mračne sile 90-ih i dalje ne samo žive među nama, nego imaju vrlo uticaja i može se reći vladaju ovom zemljom. U tom smislu sigurna sam da postoje neki ljudi iz službe koji verovatno nikada u tim političkim ubistvima nisu ni došli do toga da su osumnjičeni ili optuženi, a koji su vrlo moćni, očito, te mogu da nekako oslobađaju te ljude kroz sudstvo. Da, i počeli smo u toj komisiji. Da li mislite da ona i dalje ima smisla, posle svega? Sada nisam sigurna, mislim da nema. Mislim da nema. Da je presuda bila drugačija, da, ali mislim da su i oni prilično beshrabreni sada, jer ulagati ogroman trud ili čak izlagati svoj život nekim opasnostima da bi se došlo do ove presude prilično zvuči besmisleno. A opet niko nije podneo ostavku, ni predsednik komisije, ni ostali? Ne znam, možda će podneti, možda neće, možda i dalje imaju nadu, žele da se bore, možda misle da će nešto time učiniti. To vam je kao i sa ovim svim grupama gde sad digresija, ali i fondacija i druge nevladine organizacije se uvlače u neke radne grupe gde će razgovorom da se dođe do nekog rešenja, pa će se to predložiti vladi, pa će onda to vlada da sprovede i nekako iz grupe u grupu shvatamo da se ništa ne dešava i shvatamo da je to sve stvarno jedna igrarija. Pa da li je to u suštini poruka, mislim sad ako raširimo kontekst, ne samo ova presuda, nego i ovo o čemu pričate, konačno i ove izborne manipulacije koje institucije odbijaju da rešavaju ili ih odbacuju, suštinski je poruka da sistemski ne možete ništa da rešite. Da li je to poruka koju dobijamo? To je poruka, apsolutno. Apsolutno poruka je da je građanin ove zemlje apsolutno nezaštićen. Apsolutno nezaštićen. Znači, od situacije gde ja sad recimo mogu da zamislim da me neko u saobraćaju izađe iz kola i prebije me zato što ne znam šta, i apsolutno da ne odgovara za to. Kao što smo imali gomilu, mi imamo na dnevnom nivou mnogo tih situacija gde ljudi urade neke stvari, budu nekažnjeni, sve se zakamuflira. Prosto puno je pokazatelja da živimo u takvom društvu i da su stvarno institucije spaljene u pepelu, ne postoje. Da. I sad, bilo je pitanje ovih dana kada je reč o dokumentaciji i fajlovima koje je ta komisija prikupila. Bilo je nekih predloga i pitanja predsedniku Verenu Matiću da li misli da bi to moglo biti objavljeno ili da bi trebalo biti objavljeno. Kakav je vaš stav po tom pitanju? On nije bio jasan u tome do kraja. Rekao je da nije siguran da može sve da bude objavljeno. Kakav je vaš stav? Da li treba otvoriti sad
sve to i jednostavno staviti javnosti na uvid. Apsolutno mislim da bi trebalo, da. Mislim da je važno da sada javnost, a i struka i budući novinari mogu da nekako sagledaju ovaj tatin slučaj i da uče nešto iz njega ili da ga koriste u budućnosti, ali mislim da je važno da bude sve objavljeno javno. Da, da, jer onako kada pogledate tu presudu i to objašnjenje apelacionog suda i kada jako se mnogo detalja zna i o tom danu i koga je pratio i tako dalje. I onako nekako čini mi se da već 12. aprila smo znali i koga je ubio i zašto ga je ubio. Da. I onda kada pogledate tu presudu, nekako shvatite da te činjenice nikakve veze nemaju sa onim šta je sud odlučio. I sad, kako vi to objašnjavate? Da je recimo njegovo praćenje iz perspektive suda bila najnormalnija delatnost, tako reći svakodnevna delatnost službe koja to inače treba da radi pa je tada radila. Da one bazne stanice nisu uzete u obzir i tako dalje. Da sad ne ulazim u tu vrstu, u tu detalje da se vraćam. Ali kako to sebi objašnjavate uopšte? Da nešto što je belodano nije isto bilo je dosta presudi. Problema i u tom prvom procesu pre te prvostepene presude gde su bili osuđeni. Mnogi dokazi su se izbacivali, nisu se smatrali relevantnim. Neki policajci nisu svedočili ono što znaju, nego je vrlo šturo su im postavljena neka pitanja. Uopšte atmosfera na tom suđenju je bila grozna, gde su ova četvorica nekako pokazivali apsolutnu dominantnost u odnosu na sve svedoke koji su bili. Vi govorite o tom kada ste vi prisustvovali? Tako je, o tom jednom danu kad sam bila. Tako da, hoću da kažem, tada sam stekla utisak da ne postoji neka objektivnost sudskog veća, ne postoji objektivan proces koji se dešava. Nego, a kako se to shvatili? Sve je, pa bukvalno po pitanjima koje su postavljene tim svedocima, po načinu komunikacije sa tim svedocima. Znači, ima jedan trenutak kada optuženi mogu da pitaju svedoke. Uh-huh. Oni su bili vrlo grubi prema njima, čak sa jednim zastrašujućim tonom. Sudsko veće ih nije nikada u tome sputalo. To je bilo evidentno, kako da vam kažem. Uopšte nije sad moje učitavanje. Hoću da kažem da je tu tada već bilo dosta problema, pa smo došli do presude od 100 godina. Ovde nismo mogli da prisustvujemo jer nije bilo u stvari nikakvog procesa, bilo je samo njihove odluke koje, dakle, rekli smo skandalozna. Tako da, koliko su se oni uopšte bavili time ili im je rečeno šta treba da bude odluka koju su jednoglasno doneli, što je isto zanimljivo. Dakle, nijedan od ovih sudija nije rekao čekajte, možda ovde, mislim, postoji dovoljno dokaza za neku drugu presudu. Tako da je sve je to jedan scenario koji se prosto odigrao. I sad kad se setite tog dana kada ste vi svedočili, kada ste bili u toj sudnici, sećam se da ste mi 2019. rekli da je tada svedočio jedan starac koji je bio zadužen da prisluškuje vaš kućni telefon. Da. I sad kad to slušate, kako ste se osjećali? Slušate čoveka koji je prisluškivao ono što su i vaši privatni razgovori u to vreme ste studentkinja. Da. Ceo taj dan je bio za mene jedan strašan stres. Toliki da sam morala da idem na psihoterapiju jedno vreme posle toga da sve te ljude stavim na mesto na kome pripadaju. Taj dan je bio grozan u smislu, nije bilo nekako nikakvog poštovanja prema tati. Sve je bilo suviše, kako bih rekla, ne lako, nego tako nekako. Bilo je
postojala je atmosfera da će biti oslobođeni taj dan. Oni su se tako ponašali kao da su oslobođeni. Onda sam nekako od njihove porodice koja je dolazila tu da ih gleda i ta suđenja, da prisustuje suđenjima, dobijala čak i ja neki kao ja, mi tebe razumemo, maltene me poštuju zbog moje borbe svih ovih godina, ali eto nisu oni ti. Tako da sve je bilo... Kako izgleda taj užas. Trenutak? Ja sad ne znam da li možete to da prosto proizvedete i da verbalizujete posle toliko godina, ali kako je izgledao taj trenutak kada ste ušli tada u tu sudnicu i sad vidite tamo ljude za koje verujete da su ubili vašeg oca? Kako uopšte to suočavanje? To je, taj događaj se desio pre ovog svedočenja, pošto kad su ih uhapsili bio je jedan deo, ja sad ne znam kako se to pravno zove, ali mi koji smo oštećeni smo u stvari imali priliku da svedočimo, ali to je neki predprocesni, uglavnom, tad sam ja njih u stvari videla prvi put i zanimljivo je to izgledalo jer sam ja sedala u sredini prostorije, a oni su sedeli njih četvorica meni iza leđa. Što je izuzetno neprijatan osjećaj, pogotovo kad znamo da je tata ubijen s leđa. Tako da sam ja u stvari imala veliki problem to da prihvatim i uopšte da ih nekako vidim prvi put u životu. A šta iznutra ste osjećali tada? Šta je bilo vaše osjećanje u odnosu na njih? Ta situacija je toliko jaka emotivno da ona ne može da se smesti u jedno osjećanje. Znam da sam loše spavala posle toga, znam da sam svaki put kad zatvorim oči videla njihova lica. I trebalo mi je puno vremena da sklonim njihova lica iz svoje glave. I kad kažete, otišla sam i pomogao mi je terapeut da smestim, da njih smestim gde oni pripadaju. Gde ko pripada sad u toj vašoj situaciji? Gde oni pripadaju? Gde vi pripadate? Kako ste to smestili? Pa oni su izvršioci jednog užasnog čina i očigledno su ljudi koji su spremni na sve. Dakle, to je ta vrsta ljudi, to su ubice, to su ljudi koji mogu da ubiju ljudsko biće i to je jedna posebna vrsta ljudi koja, sa kojom ne želim da imam ništa, ni u sebi, ni van sebe. U tom smislu stavljam ih na periferiju mog bića. I jedino tako mogu da funkcionišem, jer kada bih sve to držala akutno u sebi svih ovih godina, ne bih bila dobro, niti bih bila sposobna za život. Pada mi sad u ovom trenutku, sad polako privodimo kraju, pada mi na pamet sledeća stvar, jedna suštini slika, a to je da ćerka Slavka Ćuruvije stoji ispred institucija i protestuje posle ove predstave, a izvinjavam se, presude, a unuk Slobodana Miloševića, upravo zato što je unuk Slobodana Miloševića, predsedava skupštinom, a bivši ministar informisanja je šef države. I sad nekako ta slika deluje kao jedna vrsta sarkazma, da kažem tako. Da li ona može da se popravi? Dobro ste rekli predstave i to je verovatno neka poslednja slika koju bi neki dobar reditelj i stavio da je ovo sve jedna predstava. Dosta je simbolično i jedino tako možemo to da shvatimo. Simbolika je jasna. Živimo 90. iako je 2024. Ja sam tu gde treba da budem, a on je tamo gde treba da bude, jer saborci njegovog dede su i dalje na vlasti u ovoj zemlji i očigledno imaju veliko poštovanje prema njegovom dedi. Da. Vi imate sada već svoju decu i šta ćete o njihovom dedi njima reći?
Sa starijom čerkom već pričamo o tome, mislim sa čerkom, sa starim detetom, on ima 9 godina i puna je pitanja. I ja se trudim da budem iskrena, zato je ona i bila na protestu jer je insistirala da dođe. Ništa, pričam joj ono što nosim u sebi, što su nekako najintimnije stvari i sećanja u vezi sa tatom, ali ono što je meni važnije je da to, kad je ona u pitanju ili kad su moja deca u pitanju, ne bude na nivou priče, nego da bude baš putokaz za njihov život, kako treba biti hrabar, kako treba biti dostojanstven, kako treba biti pošten i kako ne treba odustajati od svojih ideala. I uvek sam se pitala nekako, gledala sam mnogo vaših izjava, intervjua upravo povodom, i to je zanimljivo, više nastupate zbog, kao aktivistkinja i kao ćerka Slavka Ćuruvije, nego povodom nekih predstava ili televizijskih serija u kojima igrate. Ali uvek sam se pitala kako uspevate da kažete, i to kada govorite i kada komentarišete te stvari oko suđenja, oko raznih dešavanja, kažete Slavko Ćuruvija, vlasnik Dnevnog telegrafa i Evropljanina. Kao da ja govorim o njemu, koja nisam ni u kakvom srodstvu sa njim i jedva sam ga i poznavala u to vreme. Dakle, kako uspevate da napravite tu distancu? Šta je on za vas kada to izgovarate? Otac ili simbol? Ja sam jako ponosna na činjenicu da je on, da je moj otac bio vlasnik prve privatne nezavisne novine u Srbiji. I jako sam ponosna na to kakav je on novinar bio. I zato to ističem, zato što mislim da je važno, meni je važno. Onda vrlo često na kraju kaže mi moj tata. Zato što postoji naravno ceo jedan svet koji smo naravno mi porodično imali i svaki put kada nastupam u javnosti nisam sigurna da želim da otkrivam taj svet ili ga otkrivam donekle, što je možda normalno. On je bio javna ličnost i ljudima je lakše kad se to tako postavi, meni se čini. A drugo, ja možda nisam tip osobe koja će svaki put emotivno da priča o tome, niti ja to mogu, a mislim i da možda nije ni gledljivo da sam non-stop emotivna pred kamerama. Tako da u tome nekako nalazim balans, ali ko me dobro poznaje zna koliko mi je teško da uopšte vodim ovu vrstu intervjua i sve ređe ih i dajem, zato što sve mi je teže da pričam o tome upravo zbog te emotivnosti koja je dosta jaka, iako se možda ne vidi. Da. Šta biste rekli sada kada bih vas pitala, kada kažem Slavko Ćuruvija, šta vam prvo pada na pamet? Šta je prvo po čemu ga se sećate? Šta je prvo, kako da kažem, prva emocija ili prva misao kada ga pomenete? Uvek ista slika, a to je ja zvonim na njegova vrata i on otvori vrata i raširi ruke i ja mu idem u zagrljaj.